utakmici četvrtog kola ABA 1 lige, košarkaši Spartaka na svom terenu bili su bolji od ekipe FMP Železnika rezultatom 93:86. Posle nekoliko minuta igre, Spartak je napravio seriju poena od 11:0 i stekao prednost koju je održavao do kraja prvog poluvremena. U drugom delu utakmice gosti su se vratili u igru, ali igrači Spartaka nisu dozvolili rezultatski preokret pred svojim navijačima. Ostvarena je prva pobeda na svom terenu u okviru takmičenja ABA 1 lige. Zaslužena pobeda Spartaka, 39 minuta su vodili. Mi smo katastrofalno, ja sam katastrofalno pripremio tim, pripremio taktičke, odbrambene, napadačke stvari. U nekom delu otvorio slabosti moga tima. Kao što sam sad i rekao ekipi, treneri gube, a ekipe dobijaju. Išli su na sve i ništa, pokušali su da nas rašire, da smo mi veći deo te četvrtine, rekao bih, odgovorili na pravi način, međutim, ušli smo u neku bezrazložnu paniku, uzeli smo, ja mislim, više od 3-4 šuta, jako brzo, nerezonska, iz čega su oni posle i trčali i dolazili do čak i end one situacija gde smo mi imali jedan mali faul, pa dva mala faula i normalno da će na taj način da, normalno uz njihov sve kvalitet i način na koji su hteli da tu utakmicu prevedu na svoje, na njihovu stranu. U subotičkom timu najefikasniji po broju postignutih poena bio je Bolton sa 17 i Devon Daniels sa 15 poena. Tim Vladimira Jovanovića u narednom kolu gostuje ekipi Dubajija.